pozdrav ljudi, evo nas u prvoj epizodi mini igra. Imamo danas specijalni klip zato što imamo jednog gosta, to je Luka, moj drug. Zdravo, ja sam Luka i zdravo. Luka se malo šali, naravno. I igrat ćemo danas mini igru koja se zove Runer, to je na Mineplexu. Odlučili smo ovo da snimamo, odlična je igra. Tako da... Igra je cool. Da. Jesi pao ili ne? Ja sam Ne. pao, ja. Na kojoj sprati? Pa na prvi sam pao. Crkos. Nismo baš neki provi. I da, ljudi, odigrat ćemo nekoliko partija. Neće da bude, na primjer, samo jedna. Da. I da, htio sam da vam kažem u vezi premium accounta, ko nema, bit će giveaway. Znači kad bude 20 subscribera, mi ćemo da vas obavestimo nešto više o tome. Biće i na mom kanalu ko hoće. Da, bit će obaveštenje Specijalni klip. I jedno 5 premium accounta za prvo mjesto. Ili tako, ne znam, nešto smislit ćemo ja i Lazić. Da, i ne znam šta da pričam više. Sad malo da se sredimo na igru. Pošto kao što je Luka rekao, nismo neki provovi u ovoj igri. Da, možete da pišete u komentarima dole kako teme, šta hoćete da pričamo ili tako nešto. I ko hoće da snima sa nama, naši Skype-ovi će da budu u deskripciji. Da, pa ko želi može da nas doda. Da. I obavestit ću vas odmah... novi za YouTube. Obavestit ću vas odmah da ako pravite kanale da ne kopirate ime i sve ostalo. Jedan je odmah pao, 2. I ja sam pao. Odmah? Da. Ne igraš više? Pa pao sam. Na koji sprat? Na prvi. Pao sam. Ja sam crko. Nećemo samo na Mineplexu snimati, već i na MCG-u. Da, i pišite u komentarima isto i servere na kojima ovo. Želite da igrate sa nama, da. Moj nick je Pandaboy 26159. Pa ako me vidite, pišite dole. Odigrat ćemo dakle još jednu. Jednu, još 2. Da. Mora da pobedimo po jednu. GG. Dakle, evo ga moj skin, ja sam ispred Lazića. Evo vidite, sam panda. Panda. Da, Lazić ima ultra na Mineplexu. Tako ja. Igra kreće za 60 sekundi. Da. U komentarima pišite igrice koje bi želeli isto da igramo. Samo nemojte nešto što se uzima mnogo mjesta zato što moj komp nije baš kasvetan. Nije baš dobar. I ne znam. Loš je baš. Ostavit ćemo link u deskripciji, to jest IP od servera. A da znaju ljudi. A znaju, ali...
Valjda za Mineplex. Dobro, možda neko ne zna. Ima pravo da ne zna. Evo, krećemo. O, dobra. Volim ovu mapu. Možeš da se popneš. Ali meni lik upravo ne dozvoljava da se popnem. U meni zalaguje kad se čuje tim. Si ostao živ. Da. Opala, nemoj sad da mi lagoš, molim te. Jer ti laga. Pa, pomalo. Ostali smo nas nekoliko. 4. Da. I jao, Sad pao sam sam. nego. Pao sam. Ahaha. Ti si, znači, Ja sam- ja sam treći. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove mini igre. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidjet ćemo se vrlo uskoro. Ćao! Ćao!